Taksisti će, kažu, opet na ulici. Hoće li ih preduhitriti kolege iz Cargoa? Igra nerava nervoznih vozača bila je na pauzi prethodne 2-3 godine, ali je tinjalo. Taksisti su umeđu vremenu dobili olakšice da kupe nova kola, sad objašnjavaju, nije dovoljno, nisu to ni tražili. Vozači preko aplikacije žale se da ih progone. Kada da se nadamo novim gužvama? Dina Cepenjar. U toku je utrkivanje u tome ko će prvi da blokira ulice i protestuje, kao i čiji su zahtevi jasnije formulisani. Neformalna grupa taksi preduzetnika prijavila je protest od 21. do 25. februara u periodu od 12 do 16 časova. Osnovni zahtev – ukidanje konkurencije onih koji voze preko kargo aplikacije, ali to nije jedino što traže. Redovna ažuriranja i redovne korekcije cena taksi usluga, koje će se raditi po već utvrđenim parametrima koji postoje, da će se poštovati broj, ako je broj vozila taj koji je određen, da se neće dozvoljavati ni enormno smanjenje tog broja vozila, ali ni povećanje broja tog vozila, da se ljudima koji su trenutno ispunjavaju sve uslove vezane za taksi i koji već rade kao vozači u pojedinim privrednim društvima, da im se omogući, ako već imaju sve te papire i sve ove kvalifikacije za taksi preduzetnika, da im se omogući da budu taksi preduzetnici. Iz Cargoa najavljuju kontraprotest koji su nazvali Stop taksi i gradskom kartelu. Naša jedina želja je da radimo, hranimo porodice i pomažemo građanima. Međutim, pritisci da se nastavi lov na kargo, oduzimanje automobila, izmišljene kazne i slična nelegalna dela neće nas dočekati nespremne. Pritisci na kargo nikada nisu prestali, metode njihove borbe su se promenile. Umesto otimanja ljudi, otimali su nam novac. Umesto nezakonitog oduzimanja automobila, nezakonito su nam skidali novac sa računa. Odgovor taksista bez ikakve zadrške. Ne shvatam kako je moguće da su i kriminalci počeli da protestuju. Oni su kriminalci u prevozu putnika, da se razumemo. Evo, ovo je rešenje o zabrani rada koje staruje više od godinu i po dana. Iz kompanije Cargo ne žele da daju izjave, kako objašnjavaju, zbog delikatne situacije. Te je saopštenje jedino sa čime su izašli u javnost nakon što su taksisti najavili protest. Iz neformalnog udruženja taksista takođe neće pred kamere. Pošto se dešava sve ovo što se dešava i rade ovakve igrice kakve se rade i sve se pretvara u jedan ružan scenariju, jedan ružan reality, da mi nećemo nigde da učestvujemo što se tiče ni TV emisija. To je normalna možda reakcija jedne grupe taksista i taksi komora ima takav stav da o takvim stvarima protiv svojih kolega ne želi da kaže nijednu reč i ja ću se držati toga. Za sada, kaže Vukojević, taksi komora je solidarna sa kolegama jer imaju i slične zahteve. Na protest se još nisu odlučili. Ne kažem da se nećemo priključiti. Ja sam rekao, ja smatram, imamo neke zahteve koje smo i mi poslali, imamo neko vreme koje smo dali da se ti zahteve ispune. Ukoliko ne budu ispunjeni, vidjet ćemo šta ćemo činiti sa našim stavima, da ćemo ih menjati ili ne. U slučaju da se zahtevi ne ispune, mi ćemo predati zahtev za radikalizaciju i za produženje protesta i za naredne dane. A šta oni zbog kojih prevoznici postoje misle o njihovom klinču i čije usluge radije koriste? Spremljeno na vreme, taksi. I gde ste zadovoljni uslugom? Naravno. Šta mislite o Cargou? A treba i oni ljudi da zarade neki novac. Ne koristim Cargo, ali radio sam u Cargo nekih godinu dana, tako da podržavam i njih. U situaciji kad imate pružanje Cargo usluge koja je naravno poskupila iz različitih poreskih i drugih administrativnih razloga i sa druge strane imate taksiste koji se ne trude da poboljšaju svoje usluge, normalno je da ćete da koristite Cargo. Međutim, u celoj toj prilici vi morate da uzmete u obzir i ponašanje poslodavaca Cargoa prema svojim radnicima, gde vi možete priliku svake vožnje da saznate kako ti poslodavci se ponašaju prema svojim radnicima. Oni mogu da protestuju tako svaki put, ali ništa neće postići time. A šta treba da se desi? Pa pazi, nema rešenja po meni, zato što jedino da se pojavi neka konkurencija Cargoa.
Za uslugu taksije koji je često nemoguće naručiti, posebno u večernjim satima ili pred kraj radnog vremena, iz komore najviše krive koronu. Manje ljudi radi noću trenutno, ta cena je također razlog. 70 ljudi je, moram da kažem to sa velikim žaljenjem, umrlo od posljedica korone. Jedan određeni broj ljudi je takođe usled posljedica izazvanih koronom još uvek ne radi. Ni 3 godine nisu bile dovoljne da se nađe rešenje, jer smo isti sukob gledali još 2019. Poslednje 2 godine obeležila je pandemija i bile su teške i za jedne i za druge, jer se bave delatnošću koja je bila ugrožena koronom. I jedni i drugi imaju hiljade zaposlenih, a oni imaju svoje porodice. Tu je početak ili kraj svake polemike. Dina Cepenjor, Newsmax Adria.